Znaš ono kad živiš blizu nečega godinama, tek kad odeš shvatiš da si živeo u ozbiljnom neznanju. Ja nikad nisam shvatio pre da jedem kod Ljuke, ne znam kako, velika kardinalna greška. Ulazim unutra, pošto sam visok skoro 2 metra, roštilj dim i udara pravo u glavu, ništa ne vidim, malo se sagijem da vidim. Aj može pljeka, naručujem pljeku, izlazim napolje na vazduh, to jest na neugljen monoksid, čekam, dočekam, zagrizem i mogu da vam kažem, možda nije najbolje u celom Beogradu, ali u ovom delu Zemuna 100% jest. Ali ne lezi vraže, budem ja gladan ponovo kroz nedelju dana kad sam prolazio kroz taj kraj opet. Jo, majstore, gde su pljeski? Kaže, nema, prodato se. Kako prodato se, jesi normalan? A to je negdje 7-8 uveče. Preko šta ćeš do ponoći? Pa ne, zatvorimo, imamo mi nešto. Daj onda ovo rolovano, punjeno belo, brate mili, da vidimo šta je to. Ja gledam kako se čvari na 20 minuta kroz onaj prozor ko neko siroče koje gleda u ovom crtaću. 450 kinti ispalo to, ljudi, ja sam se rasturio za te pare. Za razliku od nekih mesta gde baciš preko soma, izađeš gladan, ovo je, brate mili, pun pogoda kako ćeš se najdeš. Ljuki Karađorđeva u Zemunu, između Tajma i Pinokija, ako znaš, znaš. Sačuvaj ovaj video da znaš gde da svratiš kad budeš gladan u ovom kraju, a također ga pošalji nekome kome fali solidno roštilj iz Zemuna.